Ti, ustani. Reci laku noć ocu, majci, sestri i bratu. A zašto laku noć, Danije? Za tebe noć. Mrkla noć. Jasno. Jasno. Laku noć. Petre! Petre! Od sutra, da više ne prolaziš pored apoteke. Pod jedan. Pod dva, da se upišeš u biblioteku i da pročitaš sve o marksizmu. Jasno? Jasno. Šta je jasno? Ponovi. Da ne prolazim pored apoteke, da se upišem u biblioteku i da pročitam sve iz marksizma.